Hvala, gospodine predsedavajući, gospodine ministre. Nadao sam se da će gospođa ministar Slavica Đukić-Dejanović biti tu, ne da bi se nešto s njom sporio, nego što smo skorijih dana imali jedan susret gde sam ja išao kod nje u ime Srpskog pokreta Dveri i malo razgovarao o ovom zakonu o kome ću i pričati, dakle o predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o finansijskoj podršci i porodicama i nažalost neke nedoumice koje bi savete koje bi dao i koje bi možda mogli da se implementiraju, sve ovo neće imati ona direktno da čuje, ali ne sumnjam da ćete vi njoj to preneti. Vi ste juče, gospodine ministre, za 13 tačaka, odnosno obrazlaganje njihovo, iskoristili dobrih 90-ak minuta. Ja ću probati da ovo sve smestim u jedno 2-3 minuta. 27 godina mi u državi Srbiji imamo negativan prirodni priraštaj. 20 godina postoji Srpski pokret Dveri kao porodični pokret i 20 godina mi pričamo o tome. Najzad posle 20 godina neko se setio, rekoše da je to bio predsednik države Vučić, svaka čast predsedniku, bolje ikad nego nikad, i da krenemo da nešto u vezi toga radimo. Neko je malo pre rekao kada će biti rezultati. Neće biti rezultati za godinu dana. Ruska federacija ozbiljne mere je preduzimala punih 10 godina da bi nakon 10 godina prirodni priraštaj bio vraćen na nulu i tek sada očekuje plodove svoga rada. Taj primer Ruske federacije, primer zemlje u okruženju Mađarske su primeri koje treba da sledimo kada govorimo o porodičnoj politici. Koje bi pitanje postavio gospođi ministarki? Zašto četvoro dece? Zašto ne petoro? Zašto ne šestoro? Šta ćemo sa onima koji imaju više dece? Za Boga, Svetska zdravstvena organizacija je rekla da je četvoro dece rađanje dobro i zdravo po ženu, preko toga nije. Ako se to sluša, to je greška. Moja baba je devetoro imala, ništa joj nije falilo. Preporučena politika i proporodična politika ne treba samo da bude u segmentu finansiranja, mora da bude u svim segmentima delovanja, a ne vidim baš da se promocija prava takozvanih LGBT populacija uklapaju u ovu priču u koju pričamo. Malo pre sam slušao priču u porodici. Gospodine ministre, ni u jednom zakonu u državi Srbije ne postoji definicija šta je porodica. Srpski pokret Dveri na to stalno skreće pažnju da je to prirodna zajednica muža i žene. Nažalost, to nemamo, vreme će nam pokazati koliko smo u pravu. TV programi, kao obrazovni programi, šta nam puštaju, koje reality programe, da li to može da deluje pozitivno na porodičnu politiku, i o tome je trebalo razmišljati u ovom zakonu. Ne kažem da ih treba ukinuti, treba ih žestoko oporezovati i odatle uzimati pare da možda finansiramo i peto i šesto dete. I pitanje koje se samo načelo, šta je sa ogromnim brojem abortusa? Hvala.